Da, idemo sada u Zlatibor, ako se idemo, ne veruje. Neko nas sluša i ne veruje šta pričamo. Što ne veruje? Pa ne veruje Cagić, stari čovek. Ma nije Cagić, on... nama veruje. Evo, Cagić kao ja ima kolega košulju kariranu. Kao student elektrotehnike. Evo kolega, je li hladno? Meni je sve savršeno jasno što ste sad pričali. Pričali ste i o nekom bankrotu. Ako dođete na Zlatibor, ovde na ovom mestu na kojem se ja sada nalazim, i ako zanemarite putne troškove, naravno, ovde sigurno nećete bankrotirati. Ja sam posred Zlatiborske pijace i došao sam da vidim cene kajmaka, sira i mesnih prerađevina, pa ćemo prvo sad da dođemo tu kod majka Kose, koja je iz sela Šljivovice, koja se nalazi ovde na Zlatiboru. Kod nje vidim predivan kajmak, sir i još po nešto. Šta vi nama ovde nudite i po koje ceni? Nudimo kajmak. Dođite da mi pokažete. Kajmak, 1000 dinara, ima mladi, ima stari, ima srednji, imate papriku u pavlaci, imate sir mladi, stari, srednji. Pošto je ova paprika u pavlaci? 500 znači ovo... dinara. Koliko? 500 dinara, je li tako? Je li ovo sve od kraljeg mleka? Da. I sve potpuno prirodno? Sve potpuno prirodno. I Šljivovice? Selo Šljivovica. Dobro. Kad završim s javljanjem, vraćam se kod vas da kupim nešto od ovoga. E, a sad idemo da vidimo malo kako stojimo s mesom. To će Dekija sigurno mnogo više da interesuje. Dobar dan, Mico. Dobar dan. Šta imamo ovde kod vas lepo? Pa imamo svašta. Imamo... Interesuje me meso, pre svega. Evo, svinjsku pečenicu, svinjski file, ima svinjska slanina, onda ima goveđa ramstek, šol ruža, imaju domaće kobasice, kulen čajna i suđuk, sve je prirodno sušeno na bukova drva domaće. U kom na selu? Selo Mušvete, nedaleko od Čajetine. Dobro, da. Vidim ovde neku cenu 1600 dinara, to je cena za... To je svinjska pečenica, ima goveđa pečenica 1800, imate domaće kobasice od čistog mesa 1000 dinara i slanina je 1000 dinara. I vi garantujete da je to sve najbolje na svetu, je li tako? Pa to je čisto prirodno sušeno, naše domaće, na prirodan način, sve i tako. Super, mnogo vam hvala. Hvala, ja sam hvala. Sasvim siguran da je ovo jeste najbolje na svetu. I kao što vidite, cene su vrlo nalik onim u beogradskim samoposlugama. Dakle, više vredi kupiti na Zlatiboru. Deki, ako ti treba nešto, kaži, doneću. Treba. Slobodane, slušaj sada ovako. Molim te, neka tvoj snimatelj sada ponovo tamo švenkuje malo na tezgu, jer mi želimo sledeće, Danijela i ja. Evo vidi ovako. Imamo zahteve. Paprike u pavlaci, trebalo bi da su ovde u ovom uglu. Dve kantice. Kajmak. Dobro, idemo na kabina četiri. Sir koji ćemo? Stariji sir smo rekli. I dve kantice paprike u pavlaci, molim te. I odakle to sve tu što ima može? Šta je ovo, ne znam. Samo recite, nema problema. Uzmi celu gornju policu. Da, samo evo zapisujem. Sa svake police Cagiću po par kutija. Da, da. To želimo. Pileći batak. Hajmo sad u kuhinju. Koliko smem da se ugradim u to? 20%, normalno. Evo, kaže Deki 20%. Kažite mi samo koliko smem da se ugradim u ove cene. Kaže Deki 20%. Ja očekujem tog na poklon. Ćao, Cagiću. Okej. Vidimo se posle.